Zdravo đaci! Kako ste danas? Danas pričam o predikatu. Za početak postoje imenski i glagolski predikat. Oba predikata mogu biti i prosti i složeni. Krenimo redom. Glagolski predikat govori šta radi subjekat. Kao što rekoh, on može biti i prost i složen. Prost glagolski predikat ima samo jedan glagol. Pazite dobro, ne jednu reč, već jedan glagol. Evo primjera. Dečak nosi loptu. Glagolski predikat pokazuje šta radi subjekat. Dakle, postavimo pitanje šta radi dečak. On nosi. Eto, to je predikat. Dete je pojelo sve iz tanjira. Šta je dete uradilo? Dete je pojelo. To je predikat. Složen glagolski predikat sastoji se iz nepotpunog glagola i konstrukcije da plus prezent. Nepotpuni glagoli su oni koji vam ne daju potpunu informaciju o tome šta subjekat radi. Vi morate da ih dopunite da bi bilo jasno šta subjekat radi. Evo samo nekih od nepotpunih glagola. Moći, morati, smeti, trebati, umeti, početi. Da bi njihovo značenje bilo jasno, vi morate da ih upotpunite konstrukcijom da plus prezent. Evo primjera. Dečak više ne može da igra igricu. Moram da jedem tortu. Ne smem da spavam sada. Treba da učim srpski. Dete ume da pliva. Od ponedeljka počinjem da učim. Nadam se da ste ovo razumeli. Idemo dalje. Imenski predikat. Imenski predikat je potpuno drugačiji od glagolskog. On govori neku osobinu subjekta. Sastoji se od pomoćnih glagola jesam i biti, o tome smo već pričali u ranijim epizodama, i imenskog dela. Tu dolaze imenice, zamenice, pridevi ili brojevi. I ovaj predikat može biti prost i složen. Prost imenski predikat. Marko je sportista. Ovde predikat govori šta je subjekat. Subjekat je sportista. Ona je vrlo lepa. Predikat vam govori kakav je subjekat. Lep. Taj dečak je bio prvi. Složen imenski predikat. Ovde se ponovo pojavljuju nepotpuni glagoli. I evo primjera. Treba da budeš uporan. Mogu da budem gitarista. Treba da postanemo ljudi. Ovo je bilo skoro sve o predikatu. Da, ima još. No, nećemo sada više o tome. Učite, pratite nas. Pozdrav!